Medvedev u levitacionom aparatu. Bzz, Je tu bzz. tamo gde je onaj jazavičar ili ko je ono kuče bilo? Moja ruka je nacrtana da ljudi ne pomisle da je to stvarno levitacioni aparat. On jeste. Ovo je animacija, a ovo je realna slika. Evo, A gde je Putin? Je li Putin na remontu, profesore? Putin je uhapšen. Uhapšen. Jer su mu našli da je deda bio njegov kuvar kod Staljina i to je onda bila katastrofa. Tamo je sad demokratija trenutno. Dobro, profesore, šta ima novo? Da Jeste. li je Vučić priznao makedonsku crkvu? Da li je, šta se dešava? Šta je za vas vaš utisak nedelje? Ne, Vučić je priznao Srbiju. Priznao je Srbiju kao državu kad je potpisao u Ohridu sa Kurtijem ovaj sporazum. Pa da on kaže da ga je bolela ruka i da nije potpisao. Međutim, kad su ove ljudi iz Akaša hronike, oni imaju mogućnost jeli, da dođu do svih materijala, pogledali potpise, zaista tačno da to nije Vučkodlakov potpis, nego potpis ove Ane Brnabić. To se To je sve kao desilo. kad sedi na ruci pola sata, onda mu utrne ruka. Pa kaže tuđa ruka. Znate tu priču. To je ista je to ruka, ali dobro, mislim, te iste službe, hoću da kažem. Mada, nešto, mislim, Ana Brnabić je više američka, a on je američko odeljenje engleske. Pa je mala nijansa, mala je razlika. Ana Brnabić je čisto gringo, čisti gringos. A on nije, on je malo i Mister gospodin Bill, znate, Mr. profesor. Beans, malo on i Mr. Beans. A tako je to. I Da. sad ko to zna, onda njemu nije problem da se ne sekira za politiku, jer mu je sve jasno. Razumeš? Sve ko vaš Medvedev. Pa da, evo ga, evo ga. Levitacija. Jeste. Dajde, ispričajte nam, ako nije tajna, gde ste danas skitali? Zašto ovako Na kasno? svidanje. Gde ste Danas, skitali, kakva je to rabota? kakva je to vibraciona medicina? Da. Vidi, u Požarecu imam prijatelja kome ne smem da kažem ime i za koga ne smem da kažem šta radi, ali je veliki lekar vibracione medicine. Šta je vibraciona medicina? To je Oh. medicina koja vraća ćelije u nativno stanje. Šta je nativno stanje? To je trenutak kada se oplođena jajna ćelija počinje da deli. Znači, to je moment u kome postoji zdrava replikacija DNK u razne druge ćelije i to je 2, 4, 6, 8, 12, sve ide to tako lepo. 2, 4, 6, pa Boga mi 12, nema 8. Ko zna te, mislim, ja sam se spustio, ja mogu da se minijaturizujem i da gledam direktno šta ćelije rade, ne treba mi mikroskop. To učimo mi na Tibetu, ali to je sad druga priča. Ja sam to naučio iako nisam bio na Tibetu. Zašto? Pa Tibet je svuda, čoveče, gde god imaš astralnu formu bića, tu je i Tibet. Tibet pokriva kompletan astralni svet. Ovi drugi nemaju pristupa, jer oni imaju ne samo taj nivo, mislim, svesti, nego imaju i tehniku kojom operišu u astral. I ko to ne zna, on misli da Tibetanaca i nema. Niko da su to u stvari samo Indusi u manastirima. Znaš koliko ima tibetanskih monaha? Negde oko 20.000. To je u Dharamsali i u manastirima na južnim obroncima Himalaja. To je to. Tako to ide, dobri moji. A gde su naši monasi? Na nebu, na zemlji nema više ni jedan monah Srpske pravoslavne crkve, to su sve trgovci. Ja kad sam ušao u crkvu, pa video radnju, pa mali krst jeftini, veći skuplji, ja sam odmah izašao. Izašao sam da nađem Boga pred crkvom, jer u crkvi nema ga više. Strašno. Ovo je sad ispovest jednog vernika.
šta da vam kažem. Pričajte nam o toj vibracionoj medicini. Znači, u Srbiji se to razvija, jel? Bili smo onda kod onoga profesora na onom nekom seminaru. Šta beše ono tu kod hrama Svetog Save? A, doktor primarius Zoran Bjelica. On je primarius bezbednosti, ali poznaje i međućelijsku komunikaciju. Mora i to da se... Bezbednostno-medicinski primarius. Super. I sad šta se tu dešava? Tu se dešava da ove ćelije koje dođu u nativno stanje, one počnu da regenerišu DNK replicirajući se ukoliko, pošto svaki 7 godina mi menjamo kompletan ćelijski sastav. Znači ja sam 70 godina, ja sam 10. verzija sebe samog. Svaki 7 godina to su nove ćelije. I onda kada se nešto poremeti, onda se preko vibracija, znači vibracija koja odgovara zdravim ćelijama, jednostavno se te ćelije regenerišu do vibratorne forme zdravlja i tada one počinju da leče i one druge ćelije i lagano ulaze u stvari u normalne funkcije. Eto, vibratorna medicina, to je nešto najpametnije što je čovek smislio, jer nije invaziv. Recimo, na primjer, ja sad imam bolesnu prostatu, na primjer, nemam više, ali imao sam. I sad šta se desi? Desi se to da vi odete na urološki pregled i tamo ako ima veliki krupa lekar sa debelim prstima na drljali ste. To je takozvani analni pregled. Ok, onda ide ultrazvuk, tu vas pritiska onim sondama, obrće ovako, ovako onako, onda posle ide magnetska rezonanca, ušpricavaju nam u venu razne ove radioaktivne rastvore i onda vam magnetišu nesretne ćelije, menjaju orijentacije magnetskih vektora u molekulima koji su u ćelijskom sastavu i na kraju ide biopsija. Nema, ide sonda i vadi se parče tkiva. Eto, to su, da kažem, sve pregleda. Dakle, umesto svega toga, vi odete lepo na vibracionu medicinu i gledate na kompjuter. Imate jednu sondu ovako na ušima i to je infrazvuk u stvari kojim uglavnom je infrazvuk koji odgovara niskim frekvencijama ćelijske građe i onda vi jednostavno kao radar, znači pošalje se određeni impuls i onda ćelija odgovori na to i onda se vidi da li postoji ta razlika. Imate da dijagram, pa imate crvenu liniju, imate plavu liniju. Plava linija je normalna vibracija, a crvena linija je odstupanje od te normalne vibracije i sve se lepo vidi. Ako se vidi da je malformacija na nivou organa, onda se deluje odgovarajućim frekvencijama, to su vrlo niske, na organ, dok se ceo organ ne vrati u funkciju. Ako je na nivou tkiva, onda imate izdvojeno tkivo selektivno, ako je na nivou ćelije, onda ide direktno do ćelije, znači do određene tačke, to vam pokaže ćelije koja je u lošem vibratornom stanju. I onda se uradi terapija na taj način što se šalju frekvence koje odgovaraju dopuni frekvencija u kojima je ćelija do nativnog stanja, to se tako zove, to je normalno stanje ćelije u trenutku kad se ona rađala, tada ima i najčistiju vibraciju i na taj način se vrši opravljanje tkiva u stvari. Praktično to nije u pitanju ono što mi zovemo izlečenje, nego iscelenje. Iscelenje od nečega što je celo. Znači to je celovitost takve vrste ili holistički pristup, takve vrste medicine vibratorne. To je u stvari ono što odgovara zaista potrebama čoveka, jer čovekov organizam se sastoji iz mnogo ćelija, mnogo organa, mnogo raznih funkcija. Jako je bitno da vi stalno držite to sve u homeostazi, znači u nekoj vrsti ravnoteže. Pa kad se nešto poremeti, vi onda vraćate tu vibraciju do nivoa zdravlja.
homeostaza je u stvari zdrav. Ne postoji drugačiji opis, kažem u Ujedinjenim nacijama, kad se kaže bolest, onda je lako opisati, ne znam, noga, ruka, oči, uši, ali kad kažete zdravlje, onda to zahteva beskrajan opis. Šta je sve zdravo? 10 na 14 ćelija, možemo svaku da opisujemo, pošto su u pitanju razne funkcije, razne organe. I pošto ima beskrajan opis zdravlja, zdravlje ima beskrajan opis, onda je u Ujedinjenim nacijama uzeta sljedeća formula. Zdravlje je odsustvo bolest. To zvuči kao vic, ali ja vam kažem kako stoji u dokumentu. Ne može drugčije, inače nema kraja to opisivati. Tako da je vibratorna medicina u stvari ona koja odgovara osnovnoj ideji da je sva materija od određenih vibracija u posebnim, odnosno odgovarajućim odnosima, u relacijama, to znači niske frekvence, visoke frekvence, harmonici, onda zbirne frekvence čitavih organa koje su vrlo niske, jer što imate veću masu, frekvence je niža. I na taj način se vrši popravka kompletnog organizma i eto, ja sam imao probleme sa prostatom, išao sam 4-5 puta u toku noći u toalet, međutim sad se to smanjilo na 1-2 puta, pa ako baš ne popijem kafu, čaj ili vodu uveče, onda tek ujutru. Eto, to vam je suština stvari. Sve preko vibracije. To je, tako se to leči. E sad, posebno vibracija, u stvari to je također razrađena ideja elektromedicine koja isto radi na oscilacijama, na frekvenciji, frekvencija je lambda kroz T, znači talasna dužina kroz vreme i tačno određeni broj impulsa u sekundi. Ima svaka frekvencija i također oscilacija, znači posebna oscilacija, znači možete da uhvatite jedan jedini talas ili čak stojeći talas ako je u pitanju nervni sistem i da na njega utičete. Nijedna druga medicinska terapija nema tako selektivnu mogućnost i nema takvu moć isceljenja. Jer u stvari vraćajući ćeliju u prirodno stanje, vi vraćate tu osnovnu funkciju u kojoj onda ona počinje sama sebe da održava. Znači vi pošaljete oscilaciju, ćelija digne vibraciju ili spusti, zavisi šta, i onda ona trajno pamti i zadržava tu vibraciju i njena mitohondrija, koja je u stvari baterija, ona daje tačan voltažu, odnosno tačan napor koji je potreban i to je zdravlje. To na taj način se ćelija ozdravlja. Eto, ja sam ovako najgrublje to opisao, ali mislim da je to budućnost medicine. Plus, što možemo reći i da svetlosna medicina koja regeneriše DNK, koja onda dakle šalje određene informacije u organizam za proizvodnju belančevina koje su potrebne za zamenu istrošenih azotno-vodoničnih lanaca, ajde da tako kažem, i onda vi u stvari na taj način obnavljate organizam i ako se uspostavi to kao mreža, praktično imate neprestano jedan osjećaj vladalačke energije. Evo to sad baš gledate. Dobro večer. Dobro, jeste sad poput... Znači, slušaj, ja sam ceo dan radio, sad je 11 sati ovde uveče, ali ko što vidiš, potpuna svežina. Ja u stvari krijem da ne spavam, jer mi nemam potrebu više. Da, ovo je san, ali jeste popularno lečenje svetlošću, zvukom i fizičkim vibracijama, to je sada... A to je sve isto. Pa, pazi... Ovde van Srbije to u velikom zamahu, te terapije. Ma naravno, ma imate i u ovoj klasičnoj medicini, imate elektroforezu, imate galvanske struje, na primjer galvanske struje, to su jednosmene struje, uključite mišić i onda on se vrati u stvari u normalno stanje kontrakcije, ako je bio zgrčen, povređen, to ima da je elektroforeza, ona je visoko frekventna.
Da li sam vam pričao ovde, Rehab centar Toronto vodi jedan naš čovjek, zove se Miloš Popović. I on je pričao, on je meni govorio, ima tu i na kanalu, može da se nađe njegova priča. On je jedan od najvećih stručnjaka ovde za lečenje, recimo, šloga. Znači, Normalno. kako je i to leči tako tim impulsima električnim, recimo svaki mišić, kaže, posle 40 terapija, ako ga stimulišeš, ako recimo šlog njega, nema nerva do njega, mišić nauči i onda šalje preko drugih nerava mozgu informaciju i počinje čovek da hoda ili da pomera levu stranu, što nije do sada mogo. Samo 40 ovih tretmana Pa mu da. uradi. Tako da je to za ljude koji imaju šlog veoma, kako se zove, dobra vest da mogu da mogu to da tretiraju baš tim. To nije ova vibracija, ali jeste elektrostimulacija. Pa to su acetilholin receptori na mišićima koji primaju ovaj nervni impuls koji je u stvari elektrošok, šta je to? E, kad nema nerva, onda se traže drugi putevi, ali može i transhumanistički, bez problema da se to zameni. Može da se simulira u stvari nervni sistem ako su mišići zdravi. Sve može. Pitanje je samo šta želi. Jer sve želje se ostvaruju. Sam ukapirao iz ovih vaših priča, vi niste protiv transhumanizma, Ne, ja sam za. ali da li Ja ste sam za. protiv transgender? Jeste mi vi poslali ovoga Clint Eastwooda? Ja nisam, ali kao da jesam. Pazi, ima ovaj gender poetry. Imaš potpuno poeziju koja je sad. Ima i u staroj Grčkoj ima Sapfo na Lesbosu. To je čuvena pesnikinja po kojoj u stvari lezbijstvo, je li, ovo ženski homoseksualizam, i dobio naziv jer su one to upražnjavale, žene pobegle od muškaraca, od obareza i šta znam, i upražnjavale tu vrstu odnosa, ljubavi na ostrvu. Ima i to. E, sad to se danas razvilo do univerziteta i danas imate feminističke katedre praktično za uglavnom feminističke, zato što žene insistiraju na tome da postoji gender poetry. Znači da mi specijalno imamo vrstu poezije koja odgovara samo ženskoj osjećajnosti, a muškarci ne insistiraju, niti su ikada insistirali na homoseksualnoj, recimo, poeziji ili književnosti. Jako, na primjer, Oscar Wilde, on je bio homoseksualac, ali vi to ne vidite u njegovom stvaralaštvu, to je lični život, ali u samom Dorian Gray, slika Doriana Graya, pa onda važno je biti ozbiljan, njegova čuvena drama. I tako, imate nekoliko Vaša nje, ili princ. poezija je naopaka, profesore. Ja sam emser, to je pesme pa emser. I tako mi je bilo. Ja kad sam objavio Aljem, tu aljem, prvu, aljem. prijatelju, ja kad sam objavio prvu knjigu poezija, to je 1967. godine u Nolitu. Bio je direktor neki udbovac Sava Lazarević, ja tada razlikovao razne službe, međutim posle sam saznao da je to francuska obaveštajna služba, pa je bio tamo u uredništvu naš pesnik Dušan Matić, nadrealista. Isto, mislim, École normale supérieure, to je francuska književnost, i on je u stvari završio filozofiju je u Francuskoj i čak imao diplomski o Henri Bergsonu. I prvi članak Dušan Matić je objavio u Zenitu kod Ljubomira Micića, a objavio je u stvari svoju diskusiju u Oxfordu o Henri Bergsonu koji je imao. To pričam zato što, recimo, mi smo imali časopis Zenit Ljubomira Micića koji je objavljivo samo originalne tekstove i samo unikatno. Znači, ako ste negde objavili, kod njega više niste mogli da objavite taj tekst. A bio je i profesor filozofije u Zagrebačkoj gimnaziji,
Međutim, izbačen je zbog marksizma, pošto je bio lični prijatelj, bio oženjen jednom jevrejkom, a bio je lični prijatelj, recimo, Majakovskog, čak i Lenjina, kao i nekih drugih prolet kultovskih ruskih u to vreme umetnika, uglavnom književnik. I šta hoću da kažem? Hoću da kažem da su tada francuska obaveštajna služba objavi to meni, Vasko Popa, koji je opet Rumun poreklom, takođe francuska obaveštajna služba. Rumuni su inače vezani za Francuze. Imate Ežena Ioneska, francuskog akademika, pa imate Mircea Eliadea, koji je pisao o šamanizmu, i antropolog, jedan veliki antropolog, koji jako, jako dobre, ima dobru analizu, u stvari studiju o šamanizmu, a onda imate Emila Siorana, koji je filozof, takođe bio u Parizu, i to je to. Mislim, jako su bili oni vezani, ja to sve nisam znao. Kad mene zovne sekretar i kaže, znate šta, kaže, i da, i ovaj, takođe bio jedan Mišić se zvao, urednik, koji je doduše onako, i bio je malo invalid itd., ali koji je bio veliki, uređivo je Među javom i Među snom u Nolitu tada. Nolit, to je nova literatura, to je osnovo Pavle Bihalji, to je komunistička, u stvari, komunistička instalacija bila, ali Francuzi su, kao što znamo, imali vrlo jak komunistički pokret. Jer je Emil Torres, koji se izjasnio za Staljina itd., itd. Onda Picasso je bio takođe komunista. Ovaj Andre Breton, vođa nadrvičkog pokreta, je bio trockista. Louis Aragon je bio takođe ovaj staljinista. A onda ste imali Pola Eliara, jednog pesnika koji se zabavljao, i to je prvi muž, u stvari, Gale Dali kasnije. Gale, koja je ruska knjeginja, i čiji je ljubavnik bio naš Koča Popović, koji se isto tu našao. Koča Popović, koji je završio jezuitski koleđ u Ženevi, međutim, kad je došao u Francusku, tu je upisao i on École Normale Supérieure kao filozofiju, ali nikad to nije završio, posle se odao komunizmu i vojnim aktivnostima, pošto je bio i borac u Španiji. U internacionalnim brigadama, to sve pišem zato što je taj pesnik, Paul Eliard, znači čija je prva žena bila Gala, knjeginja ruska Gala, i on je napisao poemu o NKVD-u, veliku poemu o NKVD-u, mislim, dižući službu u nebesa. E sad, zaista, sam Felix Dzeržinski, koji je bio prvi osnivač Čeke i prvi ovaj šef, u stvari, ruske tajne, te komunističke službe, on je takođe bio pesnik. Kažem, u Hrvatskoj posle Drugog svetskog rata je objavljen u vrlo ograničenom broju primjeraka, objavljena je jedna knjiga pesama Felixa Dzeržinskog. Tako da, recimo, nadrealistički francuski pokret, a posle i naš, doduše naš je to sve labavije radio i više su se spasavali egzistencijalno nego što su bili nekih uverenja, bio je direktno vezan na komuniste. E sad, Gala se razvodi od Pola Eliara, to pisa poema o NKVD-u, i onda se udaje za Salvadora Dali. Salvador Dali je bio posle Frankov špijun, on je, i na kraju su mu napravili u Figerasu, su napravili muzej Salvadora Dalija. Poslednje što se o njemu objavilo u štampi, on je sedeo sa svojim pratiocem u nekom kafeu u Figerasu, i onda je prišao jedan turista koji ga je znao, mislim, znao je ko je, i pitao ga, jao, molim vas, dajte mi samo bilo kakvu izjavu da mogu da kažem da sam razgovarao sa Dalijem, i onda je Salvador Dali izgovorio sledeću rečenicu: ja sam puž. I to je poslednje što je posle ubrzo i ubra. E, Gala Dali je bila ruskinja, jer vidite, svi su oni, recimo Picasso takođe počinje svoju veliku društvenu karijeru kad se oženio Ruski.
za vreme rata, on je bio oženjen Ruskinjom i našom Dorom Mar, ali naša mu nije donela Bog zna šta, to je bila izgleda prava emotivna veza, ali sa ovom Ruskinjom, ona ga je vodila u društvo, prikazivala i to, recimo Buñuel, anđeo uništenja, Angelo Exterminador, to je čuveni njegov nadrealistički film, kao i drugi diskretni šarm buržoazije, na primjer. On je bio 2 meseca, bio je šef, to o tome piše u Moj posljednji izdah, to je napisao kao autobiografiju, on u stvari to pričao, to mu je jedina knjiga sjajno napisana, onako životna, i onda kaže da je, pošto je bio vezan, i on je bio komunist. I Picasso je bio komunista, Salvador Dali nije. On je jedini bio frankista i fašista. I kako se zove, Buñuel piše kako je 2 meseca on bio šef obaveštajne službe Španske republike. I kad je postao to, oni su njega poslali u Švedsku da pokuša tamo da nešto sazna i da uhvati neke veze, znaš, da bi neki separatni mir, nešto su izmišljali, fantazirali. A kad se vraćao iz Švedske u Pariz, on je u vozu jednu Šveđanku zavrbovo da radi, tako on kaže, da radi za špansku obaveštajnu službu Republike. Međutim, kad je došao u Pariz, Republika je već bila propala i našao je tu ambasadu Republike zamandaljenu, udarene drvene grede, i tako je propao njegov obaveštajni rad ovoga Luisa Buñuela. To vam je ta situacija, eto. A inače, Salvador Dali i Buñuel su napravili, to je prvi u stvari film Buñuelov, nadrealistički film na andaluzijski pas, Sien Andalu. A ko je bio andaluzijski pas? To je bio Garcia Lorca, koji iz Andaluzije, i koga su fašisti uvatili i streljali. I ovi se sad zezali na njegov račun i nazovu ga ceo film, jer nazovu andaluzijski pas. E, tu su se onda oni posvađali, Dali se priklonio Frankovcima, Franku i crkvenoj Španiji, i radio je za njih kao agent, a Buñuel je ostao komunista, i onda su ga oni poslali, Buñuela, odmah posle toga u Hollywood. I tamo u Hollywoodu je on, kaže, ja ništa nisam radio, mislio sam da će mi dati neki film, nisu mi ništa dali, ali sam imao fantastični, kaže, pola godine razgovora sa svim glumcima, sa producentima, sa svima, je u stvari bila su mu sva vrata otvorena. I tu je on i sa Charlie Chaplinom se družio se sa ovim, kako se zove, ovo iz Beča koji je napravio Bulevar sumraka, čuveni film sa Gloriom Swanson. I neki to vole vruće. To je sa njima se družio i to je njegovo iskustvo bilo filma u Hollywoodu, je bilo u stvari socijalno iskustvo. Iskustvo vežbanja socijalne inteligencije. A sa filmom, kaže, nisam imao veze, jer to što oni rade na filmu meni je bilo potpuno strano. Nisam mogao u to uopšte da se uživim. Eto, to je ovako priča a sad kod nas šta se dalje dešavalo. Onda je Marko Ristić, koji je izdao časopis sa ludacima, 8 brojeva časopisa nadrealističkih, ali sa pravim ludacima, znači sa ovima sa klinike. I on je, pa da, pa nije, da, sa Laze. Pa bilo i onda Laze, ja mislim, pre Drugog svjetskog rata. Dobro kažeš, Laza iz Prvog svjetskog rata, Laza Lazarević. A u Srbiji uvek bilo ludih ljudi, dovoljno da se napravi klinika.
Tako je to situacija. Tako kažem, i onda je imao tu i crteže ludaka i sve i svašta. I onda je on sa Kočom Popovićem zajedno u tom nadrealističkom časopisu L'Impossible, nemoguće, koji su izdali 1930. godine, on je zajedno napisao pohvalu osrednjosti. Jedan užasan prezir u stvari prema osrednjosti i prema nižim kategorijama ljudi, jer su nadrealisti sebe vrlo visoko cenili. Oni su bili uobraženi do neba i pošto oni kao rade sa podsvešću, a sva druga književnost je iz svesti, uključujući i tok svesti ovoga Jamesa Joycea i Ulisse i sve, i to su oni prezirali duboko. I tu je objavio i Koča Popović, kasnije ubica, ovo ono, jeli, kao što znamo, masovni ubica Srba. On je ovaj objavio tekst, pesmu Zarobljenik žablje savesti ili pretposlednji golub. To sam zapamtio, do totalnu besmislicu. To je bio naslov te pesme. A Marko Ristić, koji je pokvareniji, ispostavilo se od svih, on se posle dogovorio sa komunistima i onda kad je, pošto u Vrnjačkoj banji on odsedao, tamo je bio igrao u stvari, kaže, preferan sa nekim nemačkim pukovnikom i tako je preživeo. Ta Vrnjačka banja nije bombardovana. Beograd jeste više puta i saveznici su ga na kraju bombardovali na Uskrs 1944. I onda kad se vratio u Beogradu, on je odmah tu uhvatio preko nadrealističkih vezu sa staljinističkim komunistima tadašnjim, jeli, koji, mislim, komunističkom partijom Jugoslavije, kojom je rukovodio Tito u tom trenutku. I onda je napisao dva čuvena uvodnika za prva dva broja Politike koja su se objavila, pošto za vreme rata nije izlazila Politika, ali iz Politika, nego 44. 20. sa 3. 4. 5. oktobra, 20. oktobra oslobođen Beograd, dok su se oni malo tu sabrali. Prvi je uvodnik, oba je pisao, znači to je naslovna strana, obe naslovne strane su istog tog Marka Ristića, Smrt fašizmu, sloboda narodu, tu je pričao kako su pobedili ovo tandara mandara, a drugi dan ide ovako, zajedno u izdaji, zajedno u smrti, gde opravdava ubistvo 105 profesora Beogradskog univerziteta koje su komunisti streljali zato što su oni kao sarađivali s Nemcima, a sarađivali su s Nemcima tako što su držali nastavu. Držali nastavu na univerzitetu koji nije radio, pa je 44. obnovljen. Oni su svi podržali obnovu tog univerziteta i grdno su nastradali. Za rektora je bio postavljen jedan neokantovac, filozof Nikola Popović, koga su komunisti internirali. Njega nisu streljali, nego su ga uhapsili i onda je posle kad je pušten, onda je bio prevodilac, uglavnom je prevodio Kantova dela, razne ovaj njegove studije. E tako, eto, tako da je uništen, pazi, 105 profesora univerziteta da ti streljaš za jedan dan u zemlji koja opustošena ratom, ti u stvari praktično uništiš potpuno kompletan univerzitetski život. Tako da je posle toga došlo do jedne vrlo čudne situacije, a to je, na primjer, Dušan Nedeljković. Pazi, Dušan Nedeljković, koji je opet francuska obaveštajna služba, ta komunistička linija, on je preuzeo na katedri za filozofiju, pošto su oterali Branu Petronijevića, sve su i na juri, on je predavao sam 12 predmeta i dolazio je na nastavu sa revolverom, znači u uniformi sa revolverom. I njegov je asistent tada bio Mihajlo Marković, kasnije Miloševićev potpredsednik i engleski agent, kasnije, koji je ovaj postrojavao sve asistente. On je bio glavni, jer on je bio kapetan JNA, asistent, a profesor Nedeljković je bio pukovnik. I sad oni svih 12 asistenata postroje i onda Nedeljković ima drži govor. Kaže ovako, kad profesor kaže da, asistenti kažu da, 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 da i tako 12 puta. I tako su oni njih postrojavali.
A inače mi je pričao Zoran Gluščević, to je ovako iz prve ruke, koji je bio Beli Orlov, to isto gde je bio i Bora Pekić i svi oni, da je bila jedna engleska omladinska organizacija, nije to bilo sve pravo, pošto Englezi su već sarađivali sa Titovim službama, jeli, sa komunistima, jer Krcun je bio recimo engleski agent. I on mi je pričao da u tom tada ti, na primer, nisi mogao da dobiješ bon za studentsku menzu da jedeš ako ti nije profesor dao to za taj semestar potpis. I sad on nakon prvog semestra, on jadan upisao filozofiju, i nakon prvog semestra on dolazi kod istog ovog Nedeljkovića koji je uniformi s pištoljem i tako dalje, da ovaj dolazi da mu ovaj da potpis. Međutim, asistent Mihajlo Marković, koji ima njegov dosije, da je on Beli Orao, ono, kaže Nedeljković u Boni, kaže, neprijatelj naše revolucije, i ne dobije potpis. I tako Zoran Gluščević je posle godinu dana se upisao na književnost. Nije mogao da studira filozofiju. Eto, to su te naše prilike. A istoga Nedeljković, sad pazi ove, Nedeljković je izigravao staljinistu i sam je, mislim, predstavljao mikro Staljina na filozofskoj katedri. Kaže, sam predao 12 predmeta, s tim što mu ovi asistenti spreme, jeli, predavanje. E sad, šta se tu dalje dešava? Tu se dalje dešava da su njega tužili, u stvari, Titovi obaveštajci, jer su im se žalile strane službe da ne mogu tu da imaju svoje ljude. Znaš, da je on sve blokirao i da sve podređuje francuskoj ideji komunizma, ovoga onoga. I onda je Đilas, Milovan Đilas, kao šef agitpropa, agitacija i propaganda, dobio zadatak da on njega smeni. I onda je on jednostavno naredio njemu da ode s fakulteta, da to pusti drugima, ali sad tu je zanimljivo, ali kako su oni to radili? Jednostavno su bojkotovali nastavu. Znači, niko ne, on sad uđe recimo on u salu da drži jedan od tih svojih 12 predavanja i nema nikog, osim asistenta koga odjednom takođe nema. Mihajlo Marković se razboleo i ne dolazi. Nije asistent, ne dolazi. I sad, naravno, Nedeljković nije blesav, a ja znam, moj pokojni teča slučajno je bio na tom posljednjem, inače studirao pedagogiju, i on je slučajno bio na tom posljednjem predavanju, sam citu sali koju je držao Dušan Nedeljković i koji je rekao sledeće. Isto kaže, na istom ono, na istom, na čemu sam, kaže, ja oteran, bit će oteran i onaj koji je mene otero, a to je Milovan Đilas. I naravno, posle je bio kongres 1953. godine u martu mesecu, taj kongres na kome je smenjen i Milovan Đilas. Tako da, u stvari, vidite šta je. Svi oni koji su se otvoreno opredelili za Ruse i to sprovodili kao politiku, nisu odgovarali ruskoj državi. I oni su preko zapadnih, a to je vrlo interesantno, ne direktno, nego preko zapadnih posrednika, oni su čitave ekipe Titove zamenjivali dok nisu najzad dobili ruske agente iz Amerike da komanduju u stvari jugoslovenskim komunizmom, i posle Titove smrti ti isti ruski agenti iz Amerike su radili na rušenju Jugoslavije, a ovde je to bilo prikazano da je to CIA. Eto, to je tako ukratko je li bilo kako se to dešavalo. To je tako. Kako danas vidite tu osrednjost? Da li bi mogla ta oda osrednjosti da se primeni na današnje vreme? Pa znaš šta, danas je mediokritetstvo u potpunosti preuzelo politiku celog sveta. I praktično nemamo nikoga, osim možda indijskog premijera Modija, koji je spiritualan, koji u izvesnom smislu odgovara više Krišni, Budi i ostalim bogovima, Brami, nego Šivi, šta ja znam, nego što odgovara parlament. Čekaj, odakle dolazi reč parlament? To je sad, od parlare,
govoriti i mentore, lagati. Znači, ti govoriš laži, ti si član parlamenta. To je u stvari, to govori sama etimologija, etimologija reči. I jedino on se izdvaja, a ovo drugo, to ne da su mediokriteti. A u Evropi, to su u stvari oni najgori, to su mediokriteti koji su usto još i beamteri, službenici, birokrate. To je onako najgora jedna sterilna i potpuno nesposobna za bilo kakvu kreativnu misao, političku ili neku drugu, oligarhiju. Oligarhija zato što oni svi dobro žive od toga što ne rade ništa. A ne rade ništa jer nisu ni sposobni da rade. A nisu sposobni da rade zato što su takve ljude našli i postavili na ta mesta. Da ne rade. Znači da pričaju čiste gluposti. To vidite na primjer Ukrajine, recimo. Ništa što je Evropa rekla ne važi, ne odnosi se u stvari na ono što se u Ukrajini zaista dešava. To kad kažete kao ko da su mediokriteti na vlasti, to gledao sam sad ovog Mileta Dragića na jednom podcastu. Mile Šlem, on kaže on pravio kaže, najbolje šlemove. Da, najbolje i pancire i sve pravio najbolje, ali kaže čovjek da je, kaže da Srbija, to jest ona Srbija Jugoslavija, kako se to zvalo, nije vojno izgubila od NATO-a, nego je politički izgubila. I očigledno je da on aludira na Miloševića i to da govori za tu i za sve posle Miloševića vlasti da su u stvari bile birane od najgorih ljudi, a ne od sposobnih i najboljih ljudi koje mi imamo. A ne, znaš kako, kad je odlučeno da se Jugoslavija rasturi, onda su svi, ceo svetski kor, či svi svetski državnici došli na Titovu sahranu. Pa ne zato da se održi Jugoslavija, nego da pokažu da su saglasni sa krajem programa Titove Jugoslavije i početkom jednog novog programa u kome Jugoslavija neće funkcionisati, odnosno neće postojati uopšte kao država. Jer Milošević je ruski agent koji je predložen Americi da dođe iz Amerike da bi prevario Srbe, da je on Amerikanac, da će tu američki lobi ne znam šta da radi, da će da pozlati Srbiju. Seoske puteve će da pozlati, a ove gradske će da posrebri, pošto se više troše, više se habaju. I tako, neke ludosti, naravno narod je u sve to poverovo i sad imamo kraj te cele politike, a to je u stvari likvidacija srpske države i rasrbljavanje naroda i praktično izumiranje, iščezavanje srpskog naroda kao većinskog na ovoj teritoriji ovde na Balkanu. To je sad kraj celog tog procesa. Jer, pazite, nas je zapad tri puta, ja to stalno pominjem, ljudi to moraju da shvate da je to tako, tri puta potpisao Rusima u prošlom veku. Prvi put u Teheran, 43. kad su Churchill, Roosevelt i Stalin prekinuli bilo kakve diplomatske odnose sa kraljevskom vladom u Londonu, izbegličkom vladom, gde je bio tada predsednik Slobodan Jovanović. Dakle, prekid svih diplomatskih, tu je naravno i Draža Mihajlović završio. Još 43. u Tehera. Inače, interesantna epizoda je da je Roosevelt kad je došao u Teheran, onda mu je rečeno da njegova ambasada nije baš najsigurnija, da to možda mogu engleski, pardon, nemački padobranci, ovi oni da ugroze, i onda mu je Stalin rekao da dođe u rusku ambasadu i da tu odsedi. Onda je Roosevelt u Teheranu odseo u ruskoj ambasadi. Znaš šta je Churchill poludeo i rekao i molio Roosevelta da izađe iz ruske ambasade, da se oni dogovore separatno, da dođe bar u britansku ambasadu ili bilo gde. Međutim, Roosevelt je to odbio. Tako da su Roosevelt i Stalin uvek, mislim, nadglasavali Churchilla, odnosno Engleze, i to bi Srbi morali da uvaže, da Čeči nije mogao da im pomogne, nije da nije hteo. Nego ne može šta da zarati s Amerikom i Rusijom, pa teško.
To je znači prvi put kad su oni potpisali, znači kad su prekinuli u stvari tu izbegli veze i kad su predali Jugoslaviju komunisti. Drugi put je bilo na Jalti 45. kad su delili zone uticaja 50-50, to sve znamo. I onda treći put je bilo na Malti, Gorbačov i Bush otac, kada je u stvari odlučeno da se Kosovo pripoje Albani. To je međunarodni ugovor velikih sila koji se izvršava. Šta mi mislimo o tome, to nema veze. Nego ja govorim šta radi sila i taj ugovor je potpisan. E, Engleska uopšte nije potpisala taj ugovor, a tada je predsjednica vlade Engleske u doba Malteškog memoranduma, to je 1989. bila Margaret Thatcher, ne bilo ko. I ona se strašno bunila što tu ne prisustvuje, pa posle toga je i ona smenjena, a cela engleska politika je išla preko Amerike. I tu je potpisano da Srbije nema. Ja sam čitao taj dokument, nema Srbije. Poslednje je nezavisno Kosovo prisjedinjeno Albaniji, a Srbije otvoreno pitanje. Mi nemamo međunarodno priznate granice, ono to valjda svakom jasno da to je država koja je, kako bih rekao, pod znakom pitanja. Treba svi da se slože oko toga da smo mi država u nekim granicama, a te sloge izgleda uopšte nema. Recimo, dva naša najveća prijatelja u ovom trenutku su Erdogan, jeli, turski, i Orban, mađarski. A zašto? Zato što su 1878. dobijena dva suvereniteta na Berlinskom kongresu. Jedan je bezuslovni crnogorski, on je vraćen, i drugi uslovni srpski, uslovljava ga Turska položajem muslimana u Sandžaku. Tako da Turska za nas u stvari odgovara i u krajnjoj liniji bi uzela Sandžak. Zašto da ne? A ovaj Orban, on pikira na Vojvodini. 250.000 pasoša mađarskih je podeljeno u Vojvodini. Onda OTP banka recimo daje donacije za opravku fasade. Ja čito pismo. 10.000 evra, naravno ne u parama, nego u građevinskom materijalu, ako prođu kroz selo njihovi ili bankarski službenici, pa vide, na primjer, da je crep u lošem stanju, da ovo, da ono, onda vam pošalju pismo da opravlja. Tako da Mađarska u stvari hoće da uzme Vojvodinu, a Erdogan Sandžak i da pripoje drugoj državi. I to su naši ti prijatelji jedini koji su nam ostali. Ovi drugi su nam pošteni neprijatelji, da tako kažem. Pa šta ćemo? Takva je to situacija. Zato treba samo da se smijemo, jer mi smo nebeski narod. To se peva po svim manastirima. Mi smo deca neba. Nas ne interesuje zemaljsko carstvo. Nećemo da gledamo na tu bedu, nego idemo gore u svetlost. To je to. A znate, to je rekao Konfučija, esej centralna harmonija, kad ništa ne znaš u jednom narodu, niko vlada, ne znaš jezik, ne znaš kulturu, ne znaš ništa, došao si padobranom negde i samo slušaš muziku. Kad slušaš muziku, sve možeš da rekonstruišeš, kompletnu društvenu strukturu, koja elita, šta, sve, proizvodnju, poljoprivredu, sve je jasno iz muzike. E sad zamislite, ako neko sluša našu muziku, riblju čorbu, recimo, ja sam svoju sreću našao u smeću, evo, to je recimo pesma Riblje čorbe. I tako da, razumete, ili recimo, ne znam, Cecu ili Karleuši, ova zavijanja u stvari, počeo od Šabana Šaulića, pa svih redom, to su zavijanja. Šabana Šaulića, koji je bio naša bezbednostna služba, ja to nisam odmah shvatio, video sam način na koji je poginao da je vrlo neobičan. To su recimo ova Silvana Armenulić i Šaban Šaulić. To su muslimani koji nisu hteli da rade protiv Srba. I zato jedan i drugi su canga bunga. A evo vidim sada, pošto služba ipak to ceni kod Šaulića, onda su njegovog sina stavili za generalnog konzula. Iako nema nikakve škole ni za konzula, niti bilo šta, ali eto kao nagradu u Cirih, ne generalni konzul u Cirih. Mislim, ovo je opšta ludnica. A Šaban siroma, znaš šta, među nama budi rečeno,
pijani Turčin bez tablica i bez dozvole je od pozadi malo udario ta kola. Nikom ništa tu naročito nije bilo, ali kola su morala da stanu pored puta i odjednom se je sleteo nemački helikopter sa crvenim krstom i kaže Šaban izvolite u helikopter. Šaban ušao u helikopter i kad je izašao bio je ohlađen na nulu, nije više imao telesnu temperaturu od 36,5 stepeni. Eto, to tako se to, da kažem, radi. Očigledno nije smeo da stigne do aerodroma. Tu je ceo što ostaje. Prema tome, drage gospodo, radite za sebe, a ne za službe. Jer službe vam... Pazi, znaš šta je meni rekao, izvini, a to važi i za službe, šta je meni rekao ovaj pomenuti pesnik Dušan Matić, koji je bio član komunističke partije, što ja nisam hteo da budem. Iako sam bio student tada filmske režije i ovoga i onoga, primio me Saša Petrović, koji tako, to je bio neki mali period liberalizma, 68. do 72. te 3-4 godine, bilo je nešto popušteno i onda nisu tražili da svi budu članovi partije, tako da je Saša Petrović bio profesor na Akademiji za pozorište, film, radio i televiziju. I on me primio. I sad oni su bili po francuskoj liniji, jer Saša Petrović imao francuski pasoš. Njegov otac je bio Srbin, a majka je bila Romkinja, ali francuska Romkinja. I sad šta, meni kaže ovaj isti Dušan Matić, i jao, kaže Velimire, pa zašto vi niste, kaže, u partiji? Pa ne, ma vi to gledate tako nekako, kaže, moralistički. Vidite, partija to mi je kao gelender. Lakše se popnete, držite se uz gelender, a kad silazite sigurni ste, nešto će vam uvek naći, kaže, neće nikada vas puste baš do kraja da propadnete. Eto, to su bili njegovi argumenti zbog čega je on da ušao u sve. To je čisto konformizma. Inače su ti nadrealisti, to mi je pričao Petar Volk, koji inače je bio batinaš u Zeničkom zatvoru svoje vremeno i završio. Pa šta će, on je bio, posle je bio direktor Pulskog festivala ovoga onoga. I on mi je pričao da su 46. godine nadrealisti u Mažestiku se dogovorili sa Udbom da sarađuju. I stvarno, posle pomenuti Marko Ristić je bio ambasador u Parizu i taj i živeo je do kraja života lepo i udobno. Eto, to ću da kažem da srpska samoizdaja, da to ne ve, ja gledam to eto, preko književnosti, pa sve do Desanke Maksimu. Koju sam video, to sam pričao, rođenim očima da smenjuje pesnika Batu Petrovića i mene u tom trenutku koji sam bio član redakcije od pola dva do pola pet istoga dana smenjuje ona nas je smenila lično pesnike i jednu redakciju koja je na kraju krajeva bila slobodoumna, ajde, ako ništa drugo. Tako da naši ljudi to, evo recimo sve do Bore Pekića, pa ja ne mogu da shvatim da je Bora Pekić bio protiv kandidat Šešelju u Rakovici. Čovek već umire, razumeš, oni ga šminke, šminkanje mrtvaca da bude protiv kandidat, da su ga u to ubedili. A vidite šta naši ljudi da? Pa jedini u stvari je Branko Ćopić, otišao i skočio, pa to je jedini, da kažem, književno-filozofsko-teološki čin. To je tako, se, ako si, ne možeš više da podneseš, imaš most pa skače, ali ne da sarađuješ beskrajno. Branko i nije sarađivo. Jako je bio, dva puta je on priman u partiju. Pa kad su ga izbacivali, on je to naveo, pa ne možete me jednom izbaciti ako sam dva put primljen. Prvi put je primljen u Partizani, a to je prespavo. Pa su mu kasnije rekli da je primljen. A onda udruženje književnika rekla, čekaj, kaže, Branko nije član partije, a on je opet tu prespavo kad su ga drugi put primljen. E, kad su ga izbacivali, onda se svega toga setio i tražio je da ga dva puta izbaci, ali nisu. I to vam je, napisao je dramu čuvenu od umiranje Međed. To su naše, ko je Međed, evo ga Međed, to je simbol, jeli, ovo je medvede, izvinjam se. E, profesor, ali poslušajte mi onu sliku majice Srbije, koju sačinjava pasulj, burek, čorba, rakija, proja i sarma. Pa da. To vaša definicija Srbije? Pa nije moja majica, ali ja slažem se sa definicijom. Čekaj, vidite vi,
Sad ću da vam ispričam neki. Bio je jedan profesor koji je pobegao sa filozofskog fakulteta, Kajca Milanov. On je isto bio neokantovac kao i ovaj. Bio je čak je radio sa Nikolom Popovićem pomenutim, koga su komunisti oterali u zatvor. E, on je posle otišao u Australiju i bio je profesor na Papu i Novoj Gvineji, na ovaj lepo mestu. E sad, šta je on ispričao o svom najboljem drugu koji je studirao u Hitlerovoj Nemačkoj, znači na najboljem univerzitetu tada u Berlinu i završio filozofiju. I sad, to je bilo, na primjer, 34. pa negde do 38. on i onda se vratio u Srbiju. I sad negde nakon 2 godine njegov profesor iz ovaj Berlina je došao da poseti svog najboljeg učenika, kako je on sam rekao, došao da ga poseti u Beograd. I učenik njega izvede lepo u Skadarliju. I sad ovaj njega pita profesor, pre nego što su počeli da donose đakonije, kaže, kojim se problemom vi sad bavite filozofski, šta radite? Kao, znam da ste radili u univerzalnu logiku, to je takozvani matezis univerzalis, to je pokušaj Wilhelma Leibnica, Gottfrieda Leibnica, da napravi logiku koja bi važila za sve slučajeve, za sve moguće ovaj, relacije i tako da, i koja bi mogla da predviđa događaje. Nešto kao ona Ars kombinatorija Ramona ovaj, Ljulja. I sad šta? Dođu, ovi donesu jedno brdo ćevapčića i ovaj kaže, profesor, kaže, evo, ovo je moja filozofija. I ovaj Nemac kaže, je li moguće, pa vi ste mi bili, kaže, Nade, ja sam teo da vas sad zovem, kaže, u Berlin, to ne, kaže, ja sam sada ovde i naruči muziku i profesor poče da plače. I vrati se naravno u Berlin. Eto, to je ta srpska majica, to je to, ćevapčić i rakija, katastrofa. Znači, kad sve loše ide, kad ne možemo da domislimo situaciju, kada mozak padne u depresiju, ne može da predviđa. To je normalna osobina ljudskog mozga, depresivnost kao reakcija, onda lepo idemo u kafanu. E, to je to. A ako ne idemo u kafanu, ako smo nešto moderni, onda idemo u Jovanjiću. Pa tamo se tešimo. E, mlađi se teše u Jovanjici, a stari se teše u Skadarli, to je ta priča. Ja lično mislim da je Srbija gotova, jer mi nemamo ezoteriju. Nemamo ezoteriju kao oblik više svesti koji može da da koncepciju za izlaz iz duhovne krize u kojoj se nalazi srpsko društvo, a to je kraj duhovne krize koja je otpočela prihvatanjem nacionalnog hrišćanstva s Rastka Nemanjića Svetog Sava. Znači, do 13. veka postoje Srbi. Od 13. veka imamo samo pad. Samo pa do dana današnjeg, kada imamo u stvari encefalomalaciju. Znate šta je encefalomalacija? To je razmekšanje mozga. Malo se mozgu poveća temperatura i on se sam skuva. Eto, to se dešava sada u Srbiji. Encefalomalacija. Ma strašno. Znate, to nije to obični meningitis. Ovo je specijalna vrsta bolesti. Tako da, vi nemate ovde više s kim da razgovarate o ozbiljnim stvarima. Evo, da nema ovog kanala, ja ne znam šta bi radio. Dobro, vi dva put dnevno pričate na drugim kanalima, profesore, nije to. Postali ste mega zvezda. Pa dobro, ja vam se malo udvaram sad, jeli, kao čoveku iz inostranstva. Vi ste dijaspora, nemojte, molim vas. Prihvatamo sve. Trebamo da organizujemo predavanje o Heleni Blavatskoj. Dobro, može. Kad vam odgovara to da kažemo ljudima i... A šta znam, možemo idući put, eto, za 2 dana možemo da napravimo predavanje. Dobro, mislim, ja tu imam u glavi, nemam ja tu šta da spremam. Okay. Ja uzmem samo omega-3 masne kiseline i to se sve odmah obnovi. Razmasti. Pa da, slušaj, sad, pazi, ja 38 godina uopšte nisam bio kod lekara i sad to nadoknađujem, stalno idem nešto. Dva put dnevno. Prvo snimim emisiju, pa onda idem na pregled i kažem,
kaže ovaj, pita me lekar, kaže, gospodine, ste vi, kaže, pili? Rekao, 50 godina sam pio, baš sam pio, ne ono. Ju, kaže, zato nemate ni holesterola, ni trigliceride, kaže, potpuno čisti krvni sudovi, kaže, sve fenomenalno. Ali, kaže, i šećer vam ispo 6, kako je to moguće? Pa rekao da vam kaže, ja sam budističke vere, to sve poništava, ja kao se zezam. A dobro, kaže, ste pušili? Pušio sam 50 godina. Pa kako su vam čista pluća? Eto, duh sve rešava, to je poen. Sve rešava duh. Dobro, profesor. Još nešto da kažemo. Još 10 minuta do kraja časa. Pa znaš šta? Možemo nešto da recitujemo. Evo recimo... E, šta može? Pa Bodlera. Bodlera, cveće zla. Evo Ljupko veče drug s plena i pljačke ide kao jatak koracima mačke. Nebo se polako otvara kod dveri, a Srbin nestrpljiv uzme oblik zveri. To je Bodlerova pesma. To da znate, nisam ja izmislio. Niste izmislili. Pa nisam. Ne, pa nek traže, nek nađu. Ajde malo, mislim, istraživačkog novinarstva. Ja mislim da vam je ovaj Boško Bradović pisao. Njemu je neumeličika Mita Ljotić, znaš što je njegov čovjek od Boška. A taj Ljotić i Roma, to ne da je precenjeno. Srbi stalno, da kažem, slave i stalno žale neki gubitnik, neke ljude koji su u stvari možda bili lično i posvećeni, ali šta to na kraju krajeva znači, jeste da je Nedić spaso najviše Srba u istoriji, preko milion. Lično on, da kažem to svojom pozicijom i žrtvom kolaboracioniste Kvislinga, on je u stvari spasavo Srbe. Ali, postavlja se pitanje, da li je trebalo te Srbe spasti ili u stvari napraviti sto više žrtava pa onda uzeti državu ko Jevreji što su uradili. Je li je sucionisti možda spasavali oni Jevreji u logorem? Pa naravno da nisu. Pazi, znaš po kome to znam? Pa po Freudu. Sigmund Freud, kad je pobegao, kad je bio Anschluss Austrije, kad je Hitler ušao u Austriju, on je pobegao u London, u Englesku. I njegova sestra je bila u logoru nemačkom kao jevrejka. I on je pokušavao preko svih mogućih jevrejskih veza da izvuče sestru. Nudio pare sebe da on ide u logor. Onako. Znači, Freud jadan, on je strahovito volao da puši. I to je pušio cigare. I dobio je rak usta. I taj se rak bio tako razvio da je uopšte nije imao usne i zubi su mu poispadali, nije mogao da drži cigare. I onda je napravio od, eto to u vezi psihoanalize, i da li može neko da se odrekne pušenja. Dakle, taj Freud je napravio od žice, napravio specijalan držač za cigare, čoveč, i tako je umro. I on je teo da, da tu svoju sestru spase i ovi nisu hteli. A znaš šta, kad je on pisao pisma tim šefovima cionista koji su za pare izvlačili Jevreje iz nemačkih logora, onda su mu samo odgovorili, a razgovori s Mojsijem. O, siroma, Freud je kritikovao Mojsija i to mu nisu oprostili. Tako to ide, dragi. Zato ja nikog ne kritikujem. Ja evo sad recimo o Dejanu Lukiću sve najbolje mislim posle ovog našeg zajedničkog susreta, a danas mi je Dejan Lučić pisao, da vidiš to, kaže, ajde da na mom, onom kaže, TikToku, ima on svoj da tu nešto zajedno nastupi. Ja naravno da sam rekao da. Jer u Bogu postoji samo da. Mojsije, kad je razgovarao sa Bogom u šatoru, onda je pitao Boga ko si ti? On je rekao, ja sam onaj koji jesam. To je to. U Bogu nema ne. A to je kako ja da kažem Lučiću ne. Znači ispada da ne verujem u Boga. Šta? To ne dolazi ovdje. Sve moje neprijatelje ja pretvaram prvo u prijatelje, pa posle toga u saradnike, pa posle toga u operativce za moju ideju. Tako radi. A on i tu je zato... On je nas uputio da mi zarađujemo pare, da sve ovo radimo zbog para. Pa to je naravno netačno, zato što mi ovo radimo da bismo njima zaradili pare, ne nama. On je valjda mislio da mi zarađujemo. Ne, zarađuju službe. Pazi, svi oni, pa gledaj,
svi oni koji gledaju, recimo, pa ne jedna služba. Mi osam, čuo sam da ih ima mi osam. Pa sa Stanojevićem je mi osam, da, cirku. Ali pazi, službe koje ovo prate, one normalno dobijaju platu za to što prate. Što mi duže pričamo, ima sve otkucava više dnevnica. Prema tome, tak, upravo je Lučić, samo mu je smer pogrešan. Ne dobijamo pare mi, nego oni. Ali to je sve okej, jer onda oni prave nama dobru karmu. To je, mislim, vidi, Lučić, ovaj, on je mlad penzionisan u ovoj Saveznoj službi bezbednosti i on u stvari nije prošao te osnovne škole u koje su išli neki, ranije, sada ne, u Novosibirsku, tu gde je predavao Wolf Messing i gde su držali u stvari ruski parapsiholozi, visoki su držali tu pravu nastavu. Eto, to što sam ja završio. Neće više. Da ga Sibir sada pod stare dane. Dragi moj, jer ti znaš šta je Jarbinuška? O Jarbina kudrjava, jaradidara. E, znaš šta je Jarbinuška? Svi misle da to neka devojka. Ma ne, čoveče, to je u Sibiru kad krene proleće, onda naglo otopli i pojale se male crvene bobice. To je jedno žbunje u stvari sa tim bobicama i to je sibirsko voće. E, to je Jarbinuška. Tako da, ja mislim da bi trebalo Lučić da proba Jarbinušku. Moje mišljenje, ne znam. Dobro, znači, mislim da se dopisuje super, možda napravimo zajednički ovaj performance. Pobeđujemo zajedno, ako se on skine go, ja neću, i onda možemo da dobijemo fantastično mnogo gledanosti. A znaš, bit će gledanost ne što se on skino, nego što se ja nisam skino, reće, hvala Bogu, evo like, evo klik. Dobro, profesore, hvala. Dobro nije, ali hvala, prihvata. Dobro sve biti najbolje. Ali pobedit ćemo. Evo, ko će da mi gleda u dlan? Evo, evo. E, stoji vam dug život i tri žene. Ma čekaj, ma gledaj ovo da je novac, bre, kakve žene. Jaoj. Gde je novac? E, ajde ovaj... Na vrhovima prsti. Da pričamo o toj... Hiromanti. O raznim vrstama, recimo, proricanja. Eto, može, to će da zanima ljude. Da. Kako se proriče. Pazi, svako sam sebi može da prorekne i svako može da učita svoju sudbinu, potpuno jasno, ali samo treba da je za to da li spomenu. Postoji sudbina, profesor, isto. Ajde da damo odgovor ljudima, da se ne sikiraju. Hvala, laku noć, evo užasno. Ne postoji sudbina, svako je kovač svoje sreće, čovek može da radi šta hoće, potpuno ajde, je slobodan svi, univerzum. Sad svi na svoje kovačnice. Ajde, čao.